nema prepreke za onoga ko hoće da se spase. Ako hoćete da se spasete, za to nema nikakvih smetnji ili prepreka. Imajte pred očima istinske primere onih koji su se spasili i koji se spasavaju. Mene nemojte gledati, ali slušajte reč moju, jer, iako sam grešan, ipak vam govorim istinu i ukazujem na pravi put. Trudite se, čeda moja, odrekavši se neposlušnosti i odbacivši neverje, sa strahom Božijim hodite putem zapovesti gospodnjih. Ištite i daće vam se, kucajte i otvorit će vam se, to zaista znam i potpuno sam ubeđen. Svoja poslušanja vršite bez roptanja. Trudite se nelenjivo oko onoga što vam je zapoveđeno. Nemojte biti nepostojani, brzi na protivrečenje i osvetu i drski, što vodi u razorenje i pogubljenje duše. Nemojte iskati slavu i naći ćete je blistajući ne samo u budućem veku, već i ovde i sada. Nemojte ratovati među sobom i nemojte razdraživati jedni druge zajedljivim i uvredljivim rečima. Ukoliko pak budemo postupali suprotno ovome, suprotno ćemo i naći, i na svaku će dušu koja čini zlo naići jarost i gnev i nevolja i tuga, i sada i u budućem veku, da vam se to ne dogodi. Prepodobni Teodor Studit.